ovo služi za kontrolu napona baterija i može da se namesti da pišti, to se ovako uključi, znači kad formirate bateriju, uključi se u ovaj kabel za balansiranje i prilikom trošenja baterija ću napraviti bušilicu akumulatorsku, znači dok bušim ovo će biti uključeno i pokazivat će mi trenutni napon na svim baterijama i ako padne napon ispod 3 volta, pošto znamo da litijum-ionske baterije ne smeju da se prazne ispod 3 volta, on će početi da pišti, tako da znam kad je vreme da menjam bateriju sa napunjenom.